profesor. To je profesor. Ju provokime. Završava svoj posao. Neka policija ne završava svoj posao. Budite mirni. Neće nikome budite mirni. Pazite, Budite mirni. mi smo mirni, nemojte ga steže za vrat. To je samo učenik škole. On provocira. Jel vidite vi koliko vaši provociraju? I svi ni molim to, ovi sosede provociraju. Stvarno. Neka policija i vama kaže da ne provocira. No se završili iz škole.